porque ya no es mis brazos de frito, cabrón. Sudija u liniju, sudija! Sudija u liniju, bolji! Kasniš! Nega gde bio, kod je konec. Desetka, lada, ono smrću. Mirno, mirno, mirno! Bravo, bravo! Ajde sad! Kako ga dadaš? Na kontru izvezda se še vidi. Kao sad, da. Izvede sam tam. Na smetaše se nekako. Ne, preteče logika.